To je način da mehanički svoj fokus, kad okreneš na to što imaš, da mehanički shvatiš, ok, čoveče, kakav je moj doživljaj. I onda sam ti rekao, treba raditi nešto svaki dan. To treba raditi svaki dan. Nećeš verovati, ljudi to zaborave. Zaborave da ok, danas to imam, ali sutra mi se već podrazumeva. Zašto svaki dan? Samo zbog toga što samo zbog toga što su to ponavljajući obrasci, a kad nešto ponavljamo, stvori se navika. I to je taj način na koji mi to radimo. Znači stvaranje navike, ništa drugo. Ti onda imaš naviku, ti fokus ide na ovo, jer onda sve što imaš ti postanu resursi. Pogledaj biografije ljudi koji su uspeli. Svi su počeli iz neke garaže. Nisu oni su doživjeli, znači ili imam tu garažu, odlično postaje moj poslovni prostor. Ako je fokus na to, nemam poslovni prostor, nemam para za poslovni prostor, ne mogu da uzmem kredit za poslovni prostor, ne mogu ništa bez poslovnog prostora, pa kako da imam biznis bez poslovnog prostora? Znači, to je priča o doživljaju. Ništa složenije od ovoga.